Dobrodošli u novi video, ja sam Kanadjanin, a idemo na taj intro. Dakle, dobrodošli u novi video, nadam se da dobro vreme provodite u karantinu, da vas ovaj virus nije uotio, da se čuvate i da ste mi jako dobro. Ja sam, kao što možete vidjeti, malo zarasto, ali ću gledati to u najskorijem roku, da ne kažem sutra, da to rešim kod svojih barbersa, koje ovom prilikom moram da pohvalim zato što rade jako sjajan posao i konačno su otvorili berbernicu i ja mislim da imaju čak i strožije mere pridržavanja nego neki domovi zdravlja i na tome svaka pohvala. Zakazuje se šišanje, možete zakazati na zakažišišanje.com. Ono što je cool jeste što ćemo danas pričati o mobilnoj fotografiji. Dosta vas mi je komentarisalo neke moje postove, odnosno neke moje storije gde sam ja i postavljao neka pitanja vezana za mobilnu fotografiju i da li biste neke stvari radili ili ne bi. Ali u ovom klipu ćemo se najviše zadržati na tome da li se uopšte isplati fotkati mobilnim telefonom. Ono što je cool jeste što sam ja uzeo neki mobilni telefon koji nije ni najbolji, ni najgori, zapravo neki prosek mobilnog telefona, odnosno prosek telefona koji prosječan čovjek ima. Previše puta sam rekao prosek u ovoj rečenici, ali takav je ovaj telefon. Neću vam reći koje marke, da ne bi dao reklamu, ali telefon ne košta više od nekih 150 evra. Ja mislim ima negdje oko 8 megapiksela, jako interesantan i evo možete vidjeti kako izgleda, tu ima neka zaštitna folija. Ono što je cool kod ovog telefona jeste što on pravi fotke koje su mnogo bolje nego što ste mogli zamisliti pre 5 godina. Na primjer, da ste nekom pre 5 godina rekli ajde da napravimo fotografiju mobilnim telefonom, čovjek bi vas pogledao i rekao da li ste normalan, pa ne može da se napravi tako dobra fotka. I dalje ljudi žive u ubeđenju da čovjek može da napravi fotografiju koja je jako dobra samo dobrim, da ne kažem najboljim mobilnim telefonom ili profesionalnim fotoaparatom. Pa ćemo sad staviti na test da vidimo zapravo da li može da se napravi fotka, dobra fotka mobilnim telefonom koja je pogodna, na primjer, za društvene mreže. Da krenemo, ući ćemo u Instagram, moj lični personalni, kao što možete vidjeti na ekranu, i ovdje ću vam otvoriti neke fotografije koje sam ja napravio mobilnim telefonom. Naravno nije u pitanju ovaj mobilni telefon, već drugi. Ovaj mobilni telefon ćemo ostaviti za neki drugi klip, gdje ću vam pokazati da ne morate da imate i najskuplji mobilni telefon da napravite jako cool fotku. Dakle, da se vratimo na fotke, otvorit ćemo bilo koju moju fotografiju koja je napravljena mobilnim telefonom. Sad, ako vi ne možete da provodite razliku, evo reći ću vam ja, uzet ćemo poslednju fotografiju sa 1. maja, gde sam slikao, svoju ruku kako držim piće i cigaru dok pravim roštilj. Verovali ne, pravio sam i taj roštilj baš ovako, ali mi je jako bilo bitno da uhvatim trenutak jer je to neka moja tradicija od tih 1. majeva, možete scrollati dole pa da vidite. U svakom slučaju, vezano za samu fotografiju, mobilni telefoni su jako napredovali u poslednjih x godina i možete primetiti da fotka ova ima nešto novo što je kod mobilnih telefona uključeno u posljednjih recimo 2 godine, ja mislim da to ne postoji duže od 2 godine, a to je ovaj wide angle kadar, gde vam hvata baš jako širok ugao i gde možete baš dosta stvari da uhvatite u samom kadru. I to je ufotkano na taj način, međutim, mobilni telefon koji sam ja koristio nije baš reprezentativan u smislu, on spada u kategoriju mobilnih telefona koji su, ajde da kažemo, top of the line, a nije nemoguće napraviti ni slabijim, što ću vam pokazati u sledećem klipu. Da pređemo u drugu fotografiju koja je mene lično mnogo više oduševila, a to je ova. Ne verovali vi ili da, ova fotografija je napravljena mobilnim telefonom. Istim tim mobilnim telefonom i ja lično se ne sjećam da sam napravio bolju fotografiju mobilnim telefonom od ovih nekoliko gde sam slikao Bjorna. Moram također da vam kažem da ovdje nije samo do telefona. Ovo je jedna jako kompleksna slika, odnosno fotografija koja, evo sad ćete vidjeti koliko kompleksna, vrlo prosta zapravo. Jedino što vam treba jeste da hvatate neki ugao i da hvatate nešto što bi vama moglo biti interesantno
i da dodate malo svetla. Ključ je zapravo u tom svetlu. Da nije bilo svetla, moja fotografija bi izgledala baš ovako kao što je vidite na ekranu. Međutim, uz dodatak ovog RGB-a gore, ja sam uspio da izvučem neke kadrove koji su generalno dosta drugačiji od uobičajenih kadrova i svetlo totalno drugačije izgleda iz ove perspektive u odnosu na onu perspektivu gde je moj brat mene uvotio kao behind the scenes. Ukratko, to ću vam reći što se fotografije tiče, da mobilnim telefonom zapravo jeste moguće napraviti jako kvalitetnu fotografiju za feed. Takođe, ono što hoću da podelim sa vama jeste neki tips and tricks kako doći do dobre fotografije, odnosno na šta obratiti pažnju. Daću vam 3 tips and tricks koje ja koristim i koje generalno ja obraćam pažnju, ne nužno svaki put, ali gledam da što više to koristim. Pod broj 1, to je perspektiva. Znači, nemojte biti kao i svaki drugi lik na planeti Zemlji koji uzme mobilni telefon i ufotka ovako. Nemojte biti vaši roditelji, nemojte biti vaši ujaci, ujne, strine, tetke, teče i tako dalje, koji na porodičnim okupljenjima urade ovo s telefonom. Dakle, uđite malo, potražite neku perspektivu, pokazujem odnos na mikrofon zašto to je jedini subjekt ispred mene trenutno, ali potražite neku perspektivu, nešto da ima neku dubinu, da vidite kroz šta fotkate ili tako neki sklop fotografiju kadru da vam bude, mnogo će zanimljivija fotografija ispasti, verujte, mnogo zanimljivija i mnogo bolja. Tip broj 2 koji ću vam reći i on je isto takođe jako cool, gledajte da slikate detalje. Zašto vam ovo govorim? Mobilni telefoni u poslednjih ne znam koliko godina, jedno 5-6 godina unazad, su baš evoluirali u tom pogledu da hvataju sve više detalja. Pogotovo moderne generacije mobilnih telefona od 2018, 19. i 20. godine baš to imaju na umu. Da vi možete mnogo duboko da uđete u neke detalje, nešto što generalno do sad niste fotkali. Gledajte da fotkate neke najobičnije stvari, ali uđite baš koliko, igrajte se sa fokusom, koliko vam fokus dozvoli, toliko uđite u samu fotografiju da vidite kakve sjajne fotografije možete napraviti. Posljednja stvar koju ću vam reći, tip broj 3, jeste da, i ovo je možda i najbitniji tip, pre svakog fotkanja mobilnim telefonom, pre svakog fotkanja mobilnim telefonom, obavezno obrišite kameru. Obrišite kameru, ako nemate onu krpu, ako nemate maramicu, obrišite majicu, obrišite kameru, nemojte da muljate prstima po objektivu, nemojte ovo da radite pa onda da fotkate, fotke ispadaju jako ružno, jako ružno. To bi bilo 3 tips and tricks koje mogu u ovom trenutku da vam poklonim za fotkanje mobilnim telefonima. U sledećem klipu ću vam i pokazati kako sa jednim ovako običnim telefonom možete napraviti jako dobre fotke uz malo svetla i uz malo nekih stvari da pogodite i pokazat ću vam kako se to radi. Ako vam se svidio ovaj video, to se čak i rimuje, podelite ga okolo, lajkujte, subscribeujte se na kanal i ostavite neki komentar kako vam se sviđa i šta biste još volili da gledate, što mogu da vam pokažem. Brdo toga imam u šteku i brdo toga želim da vam ispričam zato što baš nije neophodno da budete profesionalni fotograf, a da imate top fotke. Ja sam vam prilikom pozdravljam, budite mi sigurni, budite mi zdravi i čuvajte se, a ja od vas se šišam do sledećeg puta, vidimo se.